trojki, onda ostaću ja da ovde odmorište na vijek i reko u sebi podignem, skidem jaram, zvezda zlomi su onih svojih pleća, trudnih od života. Poslednji pogled oči bacite, poslednji put ruke zakljete i sad ću ulebiti. Dobro, stani, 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 a šta sad ti radiš? Pa šta je sad bilo? Šta govoriš, tek se uopšte ne ide tako. Da, ide tako, nećeš ti da ćeš kapirati. Ne, ne, ide tako, naravno ću ti treba da kažeš, po dekaru lekcije komunja, da umreš i izgovoriš tako zbog duša dana. Dobro, apotekaru, super ti lek, komunja bije, ja evo umirem. Dobro, stvarno, kako umirem? Šta te zlopalo sa umirenjem? Ti si Orfej, zapamti, Orfej, voliš Euridiku, a ne Juliju. Da, ja sam. Samo ja više volim Juliju, a ne Euridiku, znaš? Dobro, da mene zanima šta ti više voliš. Ti moraš da zideš u svet mrtvih i da je svojom muzikom izbaviš. A da, ovo ne, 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 ću ja da se razmišljala što ne, što ne bi? Ima da zideš kao Bela Lala. Ne, ja da ne skozim što ja da tražim tako, pa ja nisam mrtva, posjeći ti kad to poviš. Dobro, da li ti shvataš da ovo predstav, ovo nije stvarno radio? Ti moraš da igraš kao što je napisano. Uopšte me ne zanimate, ni ti, ni taj što je pisao predstav. Ja da ne skozim, ni za živu glavu. Dobro, ti moraš da stiđeš, zato što ti nju voliš beskrenu ljubavu. Zbog nje ćeš čak i u kada stiđeš. Ja volim ljudi. Da li bi zbog ljudi da si išao? Bih. Dobro, onda stiđeš, zbog nje samo da nastavimo dalje. Ne možeš preko ako ne moš pare. Ali ja sam svirač. Onda sviraj, ali preko ti neću prevesti bez novca. Dun, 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 sviram. Kako si ti gnjavotan? Ja sam najbolji svirač u svijetu. Ti? Ja, ti. Ja. I onda da sam me prevezao u svijet proti kada ti sad nemi dobra reditelja. Možeš da zoveš kog hoćeš, ali preko te ne pušta bez novca. Dobro, a ti idiota, što ti sad tačno radiš? Prevo si mrtv. A što Vane ne prevezeš? On nije mrtav, a nema nje da plati. Dobro, ti si dobio plati, sad treba da ga prevezeš. Dobro sam da glumim, a ne i da prevozim. E, ja idem kući, ne mogu. Stani, stani ti, koliko tebi treba? 150. Čega 150? Evo, čega će... Ja, za 150 eura, mogu novog glumca da nađem. Onda naći, a publika te neće čekati. A možda 180. 170. 120. 180. Dobro, dobijte 150, samo nastavi. Čist račun, duga ljubav. I ako može da se pusti neka muzika dok prevozim, čisto da zabavimo malo solaže, gitare, malo heavy metala, mislim kakav je to pakao bez metala. Na gdje ću dobiješ metal? U glavu, ajmo dalje. Ja po Juliju, ali sam došla ovdje po Euridiku i je rekao, ovaj Hera, gdje si te radi što da ti? A šta ti lupaš? Morala sam da siđem, potrebno sve da vidim kakva je to buka. Pa, ovaj sad... Euridiku? Ne znam tekst. Da mi blagodarim. Hero i vi, vladari pozemnog sveta, dozvolite mi da govorim istinu i milostivo saslušati me. Ja nisam sišao konjem na dozvolu što je da gledam Tartar, niti da sputam progovog psa. Približio sam se iz ljubavi prema svojoj supruzi. Otrovan u jednom potres mi je umrla mi je moja draga u svetu mladosti. Ja samo je kratko bila ponos i radost u mom životu. Vidite, hteo sam da podesem ovaj neizmjerni bol. Dugo sam se borio sa sobom. Ali ljubav mi razdire srce i ne mogu da živim bez velike. Zbog toga vas ovo veliki svet i bogovi stupi preklinjem. Jezivo što je ovoga mjesta i čupio pustio vaših polja, vratite mi dragu suprugu, oslobodite i ponovo je poklonite prerad oduzeti život. A ako to ne može biti, onda uzmite i mene među mrtve, jer ja sam izdobri vike naći. Sada da se pobezume što sam nekog ovog ubio. A sad što si ti tako suro kaže, zar ne vidiš da je njegova muzika lek za sve ovu muzika? Hajde probaj žuti za kranom, siziti sva se posao. Čak da imam i da opet osjetim za sažaljevanje. Šta ima tu da se priča? Ja sam za onaj drugi deo pogodbe. Da zadržimo mi njega ovdje, ali ne još da mu damo u Euridiku gore. Pa zar nemaš srca? Nemam. Ja sam vlada podzemnog svijeta, otkud meni srce. Lepo su se podirali za se Poseidon. Njemu nimfe, plaže, a meni utvori smrt. Sve se sunče na svetlom Olimpu, Poseidon kući kogućaka sa sirenama, a ja se brčkam ovdje dole.
strašova. Čekaj što je, znači ti bio sirene. Pa, pribuvali samo da nije. Pokaži malo milosti vam da li se. Nema milosti za njega, nema ni za mene. Ide u hladu. Dobro, da li ste vi normalni? Aj stanite, šta radite? Svi radite pogrešno. Ti nisi kad, ti si Persefona. Šta ti neki mamut, ne razumem te? Ja ovdje vodim igru. Dostali joj sva dvojica, nesite sa sebe, vi ostali nastavite kao što smo rekli, ajde. Ma stani, ej, gdje ćeš, ja sam mlad. Svi ćete da gledajte u papu, jer ovo je Zeusovo delo. Izvinite, hajde malo to nakon. Dobro, pa fej, ti pa je, ali znaj, ona će ti biti tvoja. Samo ako se prenemo što pređeš kapi, pozivam se da ne okreneš i ne pogledaš ono koji ide za tebe. Aha, baš, super, nema problema. Da, sjetio sam se Euridike, sjetio sam se, pa ja sam Orfej, a ne Roman, sjetio sam se uloge. Draga Euridiko, i Božić, pa ste se ove stolice. Draga Euridiko, znači sam mogao biti toliko budan da te zaboravim. Pa volim te Euridiko, ti si Euridika, a ne Julija, Julija neka nam ikuša iz Verone, a ti si sva moja ljubav koju sam godinama čekao i želao, ti si sve što sam u životu želao, tebe i muziku i našu polja Euridiko, ljubavi moja. Mili Orfej, pa zašto si se baš sada probudio? Zbogom, jel? Mada, ne mogu biti tužna kada sam se osjetila voljenom kako nijedna druga žena neće biti. Pa naša ljubav će ostati večna za sve ljude, sve životinje, ptice, ali i za umetnost. Zbogom, jel? A ja, glupi Orfeju, zašto si se okrenula? Što si se okrenula, Orfeju? Zašto si Euridike, Euridike i zašto sam ja Orfej? Mogli smo biti neko drugi i voljeti se. Zašto smo mi, a ne neko drugi? Zašto moramo da igramo uvijek istu kovu u sudbinu, jer se svi joj dakle našu dužnu ljubav i ja ne znam što bi. Nemojte biti sužni, nije ovo kraj tragična sudbina od te. Pošto su ljudi često zavidni i ljubomorni, tako su i žene zavidele u ritiki Norfove vernosti. Orfej godinama nije pogledao ni jednu drugu ženu. Išao je samo po poljima i planinama, družeći se samo s pticama i prirodom, ostajući veran uspomeni na svojoj Euridiki. Tako šetajući naišao na grupu žena koje su ga prezirale i mrzale, te su ga pomahnitale žene rastrane. Životinje i nivte s izvora oplakale su ga i sahranile, a njegova duša da pršila dole, u carstvo senke. Tamo je Orfej ponovo našao svoju dragu i sada nerazdvojni i srećno zakrnjeni borave večno sjedinjeni na jeliksu istinu.